Panični show! Evo samo za vas pripremili smo par trikova, molim vas obratite pažnju, pa je samo hop, hopa! Ha! Evo još jedan trik. Evo, sa ove strane imamo jedan prst, sa ove strane imamo drugi. Spriti čiribu. Čiriba! Ta-da! Za mnogo pažnje, ovo je vrlo komplikovan trik. Pazite sad ovo. Jedan, dva, hopa! A sada, draga publika, da li ste spremni za najveći trik na svetu? Da! Sada, ovog trenutka, ovde pred vašim očima, stvorit ćemo predstavu. Ali za to potrebna nam je specijalna, magična bajavica. Molim vas za malo pažnje. Si spremam. Dečije pozorište Subotica. Subotica. Par Cipela. Cipela. Dramatizacija i režija Todor Valov. Dizajn lutaka Iva Gikova i Ivajlo Nikolo. Nikolo. Dizajn kostima Iva Gikova. Gikova. Scenografija Ivajlo Nikolo. Muzika Lamen Mirče. Mirče. A igraju Jasmina Pralija, Kalo Bela i Grguš Sala. Čili! Čili! Ba! Nek se stvori predstava! Izvinjavam se, ali neko nije isključio mobilni telefon. Molim vas, pozorišna magija ne funkcioniše ukoliko su telefoni. Jeste svi isključili? Čiri! Bum! Čiri! Nek se stvori predstava!